Mi u ovom slučaju imamo i neko očigledno pravničko neznanje kad je reč o izradi ovih zakona. Imamo član 26. Naslov poglavlja je imenovano telo. Zamislite, naslov poglavlja u zakonu imenovano telo. I sad se govori telo za ocenjivanje usaglašenosti sa sedištem u Republici Srbiji mora da bude akreditovano i tako dalje. Ma koje je telo? Jel toraks, abdomen, šta je? Kaže se ili odbor, ili savet, ili neki, komisija. Imenovano telo, znači u vašim glavama još ovde nije sazrela ni terminologija zakonska. Doći će naravno do novog zapošljavanja u agencijama, doći će do novih imenovanih tela čije nazive nećete znati da precizirate, ali ćete požuriti da ih imenujete. I umesto da zapošljavamo mlade, odlične, svršene studente medicine, da im omogućujemo specijalizaciju ubrzanu, da ih raspoređujemo svuda po celoj Srbiji, od najudaljenije seoske ambulante pa do najvažnijih kliničkih centara, mi ćemo imati stotine ovih imenovanih tela. Kod javnih nabavki najveći su problemi, jer je kontrola najslabija. Pazite, mi smo imali slučaj da nam je mafija ubila ministra odbrane zbog toga što se suprotstavio moćnim centrima u sferi javnih nabavki za Vojno-medicinsku akademiju. To još ubistvo nije razrešeno, ali motivi se znaju od prvog dana. Onaj ko bi pokušao kod nas da zaore u sferi javnih nabavki, ne samo u vašem ministarstvu, nego i u mnogim drugim ministarstvima, ko zna na kakvom bi se udaru našao, a onda bi linijom manjeg otpora. Ovde treba da se na mestu ministra nađe požrtvovan čovek koji ima znanje i koji ima autoritet. Ne može tehnički asistent imati autoritet. Možda može kod profesora Đukića, jer on ima emotivni odnos prema njemu. Možda je neki seminarski rad imao na većem broju strana, pa su se mogli praviti ni papir, ni avioni od njega. Ali da ga je s nekim velikim znanjem obasjao, u to ne verujem. Da je mogao da pokaže to znanje. E zato bi najpametnije bilo da uskoro predsednik vlade, Ana Brnabić, podnese predlog da profesor Đukić bude ministar, a ako se neko činovničko mesto nađe za lekara, doktora, Lončara, da se nađe. Nisam ja zato da ostane bez sleba sadašnji ministar Lončar. Zahvaljujem, gospodine Šešelj.